nema napretka Srbije ka članstvu, da krenemo toga, zato što Srbija ne čini ništa da bi bila punopravan član Evropske unije i to je već nekoliko godina. Znači, možemo slobodno reći skoro 5 godina. Znači, evo, nama su 3 godine je spreman klaster 3 da bude otvoren i 3 godine nam ga Evropska unija ne otvara iz prostog razloga što ne ispunjavamo nijedan jedini uslov. Znači, ništa nije do Evropske unije sada. Nekada smo se žalili na Evropsku uniju u vreme korone ili pre korone, kada su oni se bavili migrantskom krizom, međutim, sada Evropska unija odredila da sama sebi dala zadatak da 8 država postanu članice Evropske unije do 2030. godine, ali naravno uz ispunjavanje uslova. Srbija ne ispunjava ni jedan od tih uslova. Da kažem prvo ove koje nisu sastavni deo pitanja, pravosuđe, mi nemamo ni nezavisno pravosuđe, ni samostalno tužilaštvo, znači to je jasna stvar, vidi se kako se presuđuje sudi, znači kod nas je kontrolisan rad policije, službi bezbednosti do onih od kojih ne bi smelo da bude kontrolisano. Zna se ko vrši civilnu kontrolu, nadzor rada službi bezbednosti, to ne radi izvršna vlast sigurno. Onda, pored toga, medijske slobode koje ne postoje, evo. I vi ste kao televiziji imali nedavno problem i vlasnik televizije zbog toga što je slobodna televizija. Znači, to je nedopustivo za Srbiju, to jest za Aleksandra Vučića kao vlastodržca u Srbiji, a to je inače aksiom ako želite da budete, to je zakonitost, ako želite da budete deo Evropske unije, vi morate da budete, vi morate da imate potpune medijske slobode. I onda u sve ostale reforme zaštite životne sredine i sve ostalo što je onako obrazovanje, zdravstvo, u čemu sve kasnimo, na kraju dolazimo do bezbednosne spoljne politike gde mi nismo usaglašeni sa Evropskom unijom, gde mi nismo, ne samo uveli sankcije Rusiji, mi se nismo usaglasili ni sa čim što se tiče recimo Irana, mi ne vodimo jedinstvenu spoljnu politiku ni po jednom pitanju sa Evropskom unijom, a ni bezbednostno, jer 90% članica Evropske unije su i članice NATO-a, kao kolektivnog sistema bezbednosti, a pored toga, i one koje nisu, poput recimo retke, koje nisu, poput recimo Austrije, koja nije ili Švedske, još uvek koja nije, ali koja aplicirala da postane član Republike Irske, te države su vrlo blisko svojom saradnjom sa NATO-om vezane za NATO. Tako da, ali nije sad, u čemu je problem, što mi ovde nikako ne želimo da shvatimo, u stvari preko tih medijskih pritisaka vlasti to građanima i ne dozvoljava. Država kao što je Srbija, mala država, sa položajem na kojem se nalazi, ona ne može da vodi neutralnu politiku. Zato što kada je vodi, evo vidite do čega to dovede, do nestabilnosti, do nepoštovanja. Kad ste videli da je Aleksandar Vučić pozvan da poseti neku državu? On ide na ove multilateralne skupove, ove događaje gde dolaze svi predstavnici, gde su pozvani svi predstavnici recimo regiona ili Evrope i tako dalje. Koga je pozvao u bilateralnu posetu? Kad je poslednji put bio on kao predsednik Srbije u poseti Nemačkoj, Francuskoj, ali sam nikada, već godinama unazad nije bio. Zato što mi jednostavno ne želimo da shvatimo da čitava ta situacija oko nas mora da odredi, da te determiniše našu politiku. Ona mora da odredi našu politiku. I mi kada smo okruženi sa tim državama, nama ništa ne znači prijateljstvo sa Kinom čelično, kad Kina sedi danas 15 dana već je u Americi sve sa predsednikom Kine i pregovara sa Amerikom kako da preživi ekonomski. Jer ne može da preživi ekonomski bez Amerike. Ekonomiju Kine nije stvorila Kina, nego Amerika. I ako Amerika odluči da promeni svoju ekonomsku politiku prema Kini, Kina će doživjeti ekonomski slom. To u Srbiji ne može da se razume, zato što se ne dozvoljava lažima koje se plasiraju građanima da razumiju. Mi moramo da budemo deo Evropske unije i NATO-a da bismo bili mirni, stabilni, bezbedni i da bismo prosperirali ekonomski.